Slobodan Reljić, novinar i profesor sociologije, ukazuje da je stopa smrtnosti u svim zemljama na Balkanu bitno smanjena u odnosu na vreme pre korone, što pokazuje da je pandemija preuveličana. On tvrdi da je Svetska zdravstvena organizacija samo jedna nevladina organizacija koja učestvuje u kampanji neosnovanog zastrašivanja svetske populacije. On je govorio i o ulozi Billa Gatesa u pandemiji i radu na vakcini, ali i o porodici Rockefeller koja kontroliše farmaceutsku industriju. Imate milijarde ljudi koji više nemaju imunitet. Svi smo na nekim lekovima Rockefellerovim. Mi ne formiramo više imunitet, već dobijamo vakcine da se štitimo od prirode u kojoj živimo. Problemi ovog sveta će se dramatično uvećavati zbog toga. Mi živimo u veštačkom umišljenom svetu, rekao je Reljić.